udžbeniku istorije za prvi razred srednje škole piše i da je Perikle veliki, dakle grčki mislilac, siromašnim ljudima plaćao kako bi mogli da, ako nisu imali naravno novca, da odu, mogli plaćaju im da ide u pozorište, jer kaže da je tako lako dolazio do mislećih ljudi i na kraju se dakle demokratija pokazala da nije demokratija samo vladavina naroda, već i kultura naroda. Danas je svetski dan ili možemo međunarodni dan pozorišta. 50. godine prošlog veka se krenulo sa ovom zaista dobrom pričom i trećete bolji povod nego da čujemo glumce. Branko Antonić i rukovodilac programa, Abrašević svakako glumac, već danas sa nama, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Čestitam vam Svetski dan pozorišta. Veliko hvala u ime i mene i u ime celog glumačkog ansambla i svih glumaca, naravno, Valjeva. Ono što je takođe zanimljivo, da se dakle večeras na svakoj promociji, dakle na svakom izvođenju predstave, ne samo dakle u Srbiji, dakle u Valjevu, već svuda, dakle prvo će se čitati određena poruka ili pismo, uvek su to neki, uvek pišu dakle ljudi koji su kvalifikovani za to. Ovog puta, ako se ne varam, a sad ću, u stvari nema šta da se varam, pročitao sam autor ovogodišnje poruke, priznati pozorišni reditelj, profesor i osnivač Mosovske škole dramskih umetnosti Anatolij Vasiljev iz Rusije. To je bilo prošle godine. To je bilo prošle godine. To je bilo prošle godine. Znači, a ove godine informacije je Simon McBurney, on je engleski reditelj i pisac i suosnivač londonskog pozorišta koje se zove, čini mi se, Teatar složenosti, to je slobodan je prevod. On je pisac poruke za ovu godinu, a inače cela ova manifestacija Svetski dan pozorišta ustanovljena je 50. odnosno 60. godina. 61. godine, kaže 27. marta. Prvi put je promovisana 62. godine na inicijativu Međunarodnog instituta pozorišta, a i to prilikom otvaranja Teatra nacija u Parizu. To je dakle bilo 62. godine. Prvu poruku je pročitao, odnosno napisao čuveni Jean Cocteau. I to je dobar običaj da se svuda u svetu, dakle, milioni gledalca večeras će obeležiti svojim dolaskom u pozorište ovaj svetski dan ove vrste umetnosti. Uvek je to u večernjim satima, uvek su to reprezentativne predstave i ono što je obeležje, to je taj proglas koji piše uvek neko od velikih pisaca, reditelja, dramaturga, a koji je naravno autoritet svetskog ranga u pozorišnoj umetnosti. Naveli smo gospodina McBurneya koji je napisao poruku ove godine i ona će i u Valjevu, pre nego što se otvori zavesa za pozorišnu predstavu Kaskader, jedna mlada glumica Doroteja Vuković, želim da je pomenem, će pročitati ovaj proglas, mi ćemo odigrati predstavu Kaskader. Kaskader, ja mislim da mu je ovo peta repriza, to je zaista jedna dobra komedija. Pozivam sve one koji nisu gledali ili koji bi poželeli još jednom da odgledaju sjajan tekst Vrace Petkovića. Igraju pored mene Katarina Vičentijević, Pera Ninić, Filip Stanić, Jelena Selaković, Mićko Milinković, nadam se da nekog nisam zaboravio, režija je Miroslav Trifunović, scenograf Dušan Arsenić, kostimi Branka Šišinački Obradović. Zaista jedna dobra priča, jedna romantična komedija sa puno smeha, sa puno šaljivih i vrlo duhovito napisanih delova. Mislim da će odgovarati ovog utorka Valjevcima da odu u pozorište i da napomenem da je ulaz je slobodan, s tim što morate podići karte pre predstave na biletarnici, ali dakle besplatno je. A karte se mogu podići od 17 sati? Od 17 časova do 20 karte se mogu podići na biletarnici Centra za kulturu, a ne koštaju ništa. Predstava je inače producirana u okviru Abrofesta, tako? I to je zaista, mislim, jedan dobar skok, jedan dobar kontinuitet, bar kad je Abrofest u pitanju. Pa jeste, mi se trudimo, evo koliko već 12 godina da taj Abrofest držimo na nekakvom zavidnom kvalitativnom nivou, kombinacijom naših glumaca koji žive, nažalost, negde u Beogradu, u Novom Sadu, koji su završili pozorišne akademije, glumaca koji žive u Valjevu, koji nisu profesionalci i glumaca koji su već velika imena, što na filmu, što u pozorištu, što na televiziji, a potiču iz ovog grada, pravimo festivalski ansambl koji uspeva napraviti 2 do 3 premijere u tom nekom periodu Abrofesta.
Bilo je reči, to naravno moram da vas pitam, bilo je reči i čak i ovdje u studiju smo imali jednu malu panel diskusiju pre nekoliko meseci o tome kuda će, u kom smeru će ići pozorište Valjevo kada je profesionalna ekipa u pitanju i kada je profesionalizam u pitanju. Postoje, kažem, te neke dve škole. To sada, koliko meni poznato, pričalo se o tome, ali nigde se nije stiglo. U svakom slučaju, čitava stvar još uvek nije zaživela. Čini mi se da to isuviše sporo ide. Sad, kako je mišljenje vaše o tome? Pa ono što sam siguran, Valjevo je potrebno profesionalno pozorište i Valjevo zaslužuje profesionalno pozorište odavno. Svuda u Srbiji, kad pomenjate Valjevo, reći će vam da je to grad pozorište i grad kulture, ali i grad koji nema svoje pozorište. Dakle, potreba je nasušna Valjeva da ima profesionalno pozorište. Mislim da je sjajan potez što je prošle godine odvojena izvesna količina novca da se inicira pokretanje profesionalnog pozorišta u ovom gradu. Baš u tom smeru, kao neka vrsta probnog balona, napravljena je predstava Nesrećna kafina, dakle profesionalna, prva valjevska profesionalna predstava za decu, koja je, dakle, bila pilot projekat i prvi korak ka profesionalizaciji. Ta predstava u kojoj igram i ja i još pet glumaca, mislim da je dobro odradila svoj domaći zadatak. Igrala je i u Valjevu, igrala je i u Šapcu. Narodno pozorište Šapca, profesionalno pozorište, je koproducent ove predstave. Igrali smo na nekoliko festivala. Evo sada mislim da je na redu festival u Beogradu, Zvezdarište, koji se bavi naravno dečijom scenom. Dakle, dobru podlogu je napravila predstava Kafina, ali gde se dalje stiglo, pravo da ti kažem, ne znam. Mislim da bi bilo jako loše i velika greota ispustiti šansu, ovakvu šansu Valjevo nije imalo posljednjih 30 godina, to vam jamčim, da bude ovoliko blizu profesionalnog pozorišta. I evo ja i apelujem na sve one koji su činioci tog procesa da se i formalno, pravno nastavi ta procedura i da stignemo najzad do profesionalnog pozorišta koje, evo, čekamo više od pola veka, jer profesionalno pozorište u Valjevu je ugašeno 56. godine. Iskreno se nadam da će se nešto učiniti po tom pitanju, mada moram priznati ne vidim neke velike korake nakon ove predstave Nesrećna kafina da se radi na tom formalno-pravnom uspostavljanju, dakle, institucije profesionalnog pozorišta u Valjevu. Inače, voleo bih, moja lična želja bi bila da se napravi pravo pozorište koje ima sve elemente pravog profesionalnog pozorišta i svoju scenu i svoju salu i svoj ansambl i svoju logistiku i tako dalje. Bojim se da je to u ovom trenutku preskupo, ali zato ima manjih formi, jednostavnijih koje manje koštaju, a imaju atribut profesionalnog pozorišta koje bi se u Valjevu mogle upotrebiti, kao što je pozorište po projektu, kao što je, na primjer, ustanova kulture Vuk Karadžić u Beogradu ima profesionalnu scenu Kult. Mislim da je Valjevo zrelo da ima tako nešto. Čini mi se da polako je dobra priča što se isto vreme radi na rekonstrukciji, renoviranju Centra za kulturu. Da, to je sjajna. To će biti jedna sala koja će biti zaista reprezentativna, onda bi zaista sve bilo onako kako treba zaokruženo. Pa ja mislim da je to šlag na tortu tog projekta rekonstrukcije, da se za dve godine, eto, kad se sala završi, kada bude potpuno nova, modernizowana, zaista veliki novac je u pitanju i odlično što je grad uložio posle toliko godina u zgradu Doma kulture, svi ga zovemo i dalje Dom kulture, Centar za kulturu. E, profesionalno pozorište bi imalo dostojanstvenu kuću da u njoj radi. Dobro. Šta da se sada još uvek, i još uvek je dostojanstvena kuća, moramo reći, šta da se... Kako da ne, kako da ne. Bar kada je gluma u pitanju, kada se pripremaju pozorišne predstave, ima li šta novo da se kaže, da se nagovesti, radi li se nešto? Pa evo, osim što igramo predstavu Kaskader, i večeras igraćemo je do leta. Osim što igramo predstavu Maratonci teče počasni krug. Bili ste u Požarevcu. Da, bili smo u Požarevcu, jako lepo smo prošli. Novina je, pokušavamo osnovati i uspećemo, dečiji teatar u okviru Ustanove kulture Abrašević. Dakle, Abrašević ima i do sada sjajne predstave za decu, kao što je, na primjer, Čarobnjak iz Oza, kao što je Uspavana lepotica, ali su uvek igrali odrasli iskusni glumci za decu. E, sada pokušavamo da deca igraju za svoje vršnjake. Dakle, okupili smo posle četiri audicije, okupili smo jednu ekipu od
25 ili 26 dečaka i devojčica uzrasta od 5. do 8. razreda osnovne škole. Radimo s njima predstavu Prijatno ćeš se iznenaditi, Neven je u pitanju, po kultnoj seriji Timothy John Byforda. Probat ćemo da napravimo jednu predstavu za decu, ali da akteri budu upravo njihovi vršnjaci. To je zaista lepa priča i mislim, kogod, imali neko ko je gledao Nevena da nije volao da gleda Nevena i ono što radi Timothy John Byford. Mislim da je to nemoguće. Evo, dakle, evo, za večeras još jedan poziv, dakle, za sve koji su zainteresovani, Centar za kulturu od 20 sati, povodom Svjetskog dana pozorišta, predstava Kaskader. Predstava Kaskader, ulaz je slobodan, samo dođite koji minut ranije da podignete karte i uživajte u onome što ćemo pokušati da vam donesemo, a donećemo sigurno samo dobru atmosferu i jedan lep ugođaj. Hvala Branko na učešću u jutarnjem programu. Evo, dakle, dok se vi pripremate za uživanje večeras u Centru za kulturu, nemojte propustiti da pogledate ovu predstavu i oni koji su je videli, neka pogledaju još jednom, utegao se na sambu zaista dobro, a svakako će biti za novina za one koji idu prvi put da pogledaju ovu predstavu.